Svima, ja sam Marija i dobrodošli u moj novi video. Danas vam snimam vlog, tačnije danas vam editujem vlog koji sam snimila pre 50 miliona godina. U principu ne mogu da nađem uvod od tog vloga, tako da vam zato snimam ovo. Sljedeće što ćete videti je drugi deo vloga. Šta se dešavalo tog dana pre, išla sam na pripreme za maturu. I to je to. Uglavnom snimam ovo da bih snimila pozdrave i sada zapravo moram da odem do kompjutera da vidim ko je dobio pozdrav, pošto idem na sajt koji random bira komentare. Tako da tri osobe danas dobiju pozdrav i hajde da ih pozdravimo. Prvi pozdrav dobija Zlata Radosavljević, veliki pozdrav za tebe i puno te volim, tako da idemo na sljedeći pozdrav. veliki pozdrav za Mašu Ivošević. I također, veliki pozdrav za Nikolinu Vukomanović, izvini. Ukoliko vi želite pozdrav, u komentarima napišite da želite pozdrav i u sljedećem videu izlučim troje koji će dobiti pozdrav. Idemo na video. Ćao ljudi, nisam vam se javila od jutros. Trčali smo, ali bukvalno u kući. Našminkala sam sebe, našminkala sam Anu. Nazivio sam isto uloga, mislim, kao grofica Višnja, koji sam predstavila sestra, koja će šta, jel, ja sam sestra, kao sam sestra. Onda sam još izgledala kartu, treba to da doradim tamo. Da, da, trenuli smo, javljam se kod sigamo. Dobro vas, čao! Ljudi, Ana i ja trenutno skačemo od sreće. Stani pa plava priča. Ne, stani! Čini mi se da je pipi duga čarapa, pipi duga čarapa. Nije, to je bilo... Nije. Gledamo koju smo predstavu igrali, jeste pipi duga čarapa, sretim sa u golazu. Gledamo koje smo predstavu igrali ovdje i ja nisam jednu, ali Ana je igrala, kad je bila baš baš mala, a co ja sećam ulaza. Ja mislim. Da, mislimo, ali nisam sigurni. Aj sad da trekni ovdje. Jako smo uzbuđene i srećene, silazimo mi sa stepenice, znači promijenili smo salu. Vi nemate pojma koliko sam ja uzbuđena, ja jedva čekam da uđem ovdje. Ulazimo. Ušli smo, javljamo se kasnije. Salon Marije Stupar je zvanično otvoren, našminkala sam već dvije osobe i dobila sam celu prostoriju. Uglavnom, rekla mi je profesorka baleta, pošto sam šminkala i nju i moju jednu drugaricu, treba da ih našminkam još milion, da, znači, slučajnice su tamo, kostimi su svi tamo, a meni je rekla da ja dođem ovdje, pošto je ovdje jako svetla soba. Imaju prozori i vam sve ogledala, što je odlično za šminkanje zapravo. Tako da, ja ću sad ovdje da šminkam svoje drage prijatelje i sad ću da vam pokažem u galu kako izgledam. Dakle, evo sam ja, sam da smanjim malo. Imam ovo za četkice, opremljena sam u fullu. Ne vidite malo zašto je svetla iza mene, ali ništa, javljam se posle, sprovošću vas kasnije kada ja malo naučim gdje se što nalazi, sprovošću vas kroz cijelu salu i na izlaznu scenu i kroz scenu i sve živo. Tako da eto, vidimo se. Ljubim vas, ćao! Ono što mogu da vam kažem jeste da scenom apsolutno nisam zadovoljena, niti je iko zadovoljena. Scena je premala, pola palilona, sad ću da vam pokažem, ali prvo, sada se jave. Aha, izvinjava se, treba da vam. Drugari, ko će da se javi za vlog? Jelica! Jelica! Koju znači si mi jedno rekao, pa će se javi za moj vlog da budeš mi izvijek. Ovo je Lara. Šta si predstavi, Lara? Ha? Šta si predstavi? Bundela. E da, ja mislim nakon što sam ja predstavi. Ja sam profica Višnja. A ne, možda sam njih radi. Eta ne znam. Igraju poklon. Aha, mi bi ovo kao trebali da igrati sad. Ana. Ana. Milice! Milice, Milice, Milice! A su došle da nas gledaju. Sad ću vam pokažem ovo katastrofu. U stvari mnogo djece je na glini, onda mi je malo strah. Mislim, ne znam kako ne želi da bude. Ovo je sala. Palilo je, bila 5 puta već. Ovo je sala, ljudi moji. Ja ću sada sidim iz stepenice. Da vam pokažem koji su radovi mojim. Mislim, ja su sve moji dragi prijatelji. Piše ovdje ošto broj djeta. Aha, piše dalec. Dakle, on sedmom sede neki moji prijatelji tu i
posle sede u 14. 10, 13, 14. Kamer je dobro. Ovo je ovdje. Tu treba da sede moji prijatelji. A sad iz daljine da vam pokažem vino. Pola palilule. Ja sam u šoku. Jako sam iznervirana, zato što sve dok krećemo po sceni. Šminkam 500 dece, nemam vremena ništa da uradim, a ne sebi kamo da popravim šminku, ne daj Bože. Sad ćemo vjerojatno da igramo otačku uzbuna. Či je bukvalno 500 puta, šta sam sad rekao? Či ne znam, jako sam iznervirana, trenutno. Što sam se iznervirala, mnogo malo. Znači, bukvalno meni Ani se plače za palilu. Što sam lepo frizura. Lice, imaš li šta da... E, Marija, igramo. Da izjavi. Igrat, ajde. Igramo, čao. Ovo je slavno, Marija. Wow. Wow. What? Oh, damn. Damn. Ona Marija, ljudi. I sad je otišla i spavila se i sad snimam neku radnu ženu. Možemo da preknemo. Evo sad i druge stoparke. E, reci! Pa vidim, vidim, ljubavi vidim, sve što kažeš. E, sad će u napad. E. Mi treba da jedna ona policija da stane srednja grupa i mala i mlađa grupa. Nije, valjda! Ne mogu da verujem. Sramota, sram. Bukvalno mene je sram za vas. Samo snimaj, da snimaj. Dobro, bye. Kada se proširila mesto... Si mi tužna. Oh my god, ovo mi je preslatko. Za baletske predstave, zar ne? Se slažete sa mnom. Verovatno me ni ne čujete, ali znate, to je okej, skroz. I verovatno ćemo Marije da mute i sad se ja čujem. Tamo je! Evo, sestra stuparka tamo! Ako ih ne vidite, eno, igraju sa dečitom. O, vidi! A što tako tužne, sestre stuparke? I ništa, gotova muzika. Drama na sceni Rakovice, ne znaš kako se ovo zove. A u Politehničkoj više ne može. Au, fej. Evo, majke. Vraćamo se u akciju, sad vraćamo na tijelo muzika i sad igramo. Jej, bravo! I sad trebalo tapšemo eventualno, ili možda čak i nije kraj tačke, znate, to se prekida tako malo s vremena na vrijeme. I ja ću Marije skroz napuniti memoriju. Ja ti punim memoriju. Punim ti memorijima. Punim ti memoriju. Punim ti memoriju. Šta? Za 5 minuta počinjamo. Za minut. Za minut. Andreja, ona je naša glavna uloga, ona je naš Čipolino, mala višnjica, Anja. Znači, da boliš malo ovom YouTube-u. Ovo je Milica. Šta glumiš, Milice? Šta igraš, tačnije? I? Ksenija. Ja ne, šta? Princi. Ja sam profitivist. A sad smo svi djevojke koji idu na pijacu i zaboravaju tamo svoje kvote. E da, verovatno. Verovatno ne znam te priču Čipolino, dakle mi smo devojke koja zaboravaju svoje kvote na pijacu, skorpe, iskače voće, povrće. I onda ti ima cijela priča o Čipolino i tako. Ja sam glavno za ovdje. Ljudi, ljudi, meni se plače. Stres, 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 stres. Očajna, očajna. Mi se nikdje ne igramo. Ali, da čujete muziku. Dobro, mi je lijepo igra, ali... Ajde, imamo pauzu. Prvi put da se javljamo, tako 30 sekundi.
Za drugu tačku od pola njih niste bilo se presvuče. Što će vam lično iskustvo reći Anja. Anja, kako se sam osjećala pri prezentaciji? Anja, ajde pradatići, reći ti se. Malo sam zakasnjala. Da, nije ti reći. A dobro, sve ostalo će biti super. Da. Evo da će ga znači Marija me šminkala. Moja Rebek, da. Eto, ništa, javljam se potom. Thank you.
Thank you.